Bijenale se sastoji iz tri segmenta, kao što ste čuli, jedan deo je taj performativni deo, drugi deo je pitanje kolekcija Radivoja Dražovića i vezano je za galeriju Zvono, i treći deo je priča o doktorskim i umetničkim praksama, to je upravo ta sledeća subota kada će se predstaviti pančevaški umetnici i raspravljati o tome šta je taj doktorat kao fenomen doneo umetnicima, kako su se oni snašli i praktično kako reaguju ostali mediji i umetnici ostalo na ovaj fenomen. Predstavit će se Nataša Teofilović, Tanja Jurićan, Miroslav Prvo i Milica Ćebić. Performans će održati Marko Neklan, dakle to je sledeće subote posle otvaranja, a za samo otvaranje smo predvideli jedan niz performansa, dakle umetnici dolaze iz raznih krajeva, iz inostranstva, doduše primetit ćete polovina učesnika je inostranih, to su naše bivše Republike Hrvatska, Slovenija, učesnici iz Mađarske, iz Meksika, iz Libana, iz Engleske, tako da neki će tu imati priliku da i vas upoznaju. Dakle, program je vezan, vrlo je dinamičan, posle svečanog otvaranja u 13 časova, publika dalje ide po prostorima, gde su predviđeni po satnicama performansi, dakle praktično ceo dan može da prati dešavanja, s tim da je na kraju predviđen koncert Srđana Ćileta Matijevića, odnosno njegove grupe Supernaut, gde će se praktično završiti to svečano otvaranje koje traje dakle, od 13 časova prepodne do 21 čas popodne. Umeđu vremenu su svi prostori, kojih ima 7, otvoreni za publiku, tako da praktično publika može i po svom nahođenju da prati sve postavke u tim prostorima. Dobit ćete, odnosno publika će dobiti mape po kojima će moći da se snađe, da isprati i satnice i prostore. Eto, to je onako ukratko ono što vas očekuje. Hvala.